Četvrti je dan krvavog sukoba i rata u Izraelu. Pojas Gaze je pod dejstvima. Istovremeno je cela oblast stavljena pod ključ. Izraelska vojska tvrdi da je povratila kontrolu nad granicom, odakle je sve krenulo u subotu ujutru. Na stotine su mrtvih, na hiljade su povređenih i dok jedni, iščekujući kopneni upad Izraela u Gazu, predviđaju neizbežnu humanitarnu katastrofu u jednoj od najnaseljenijih teritorija na svetu, drugi tvrde da je ona već počela. Svetske sile sa punom pažnjom gledaju ka Bliskom istoku, čekajući, a možda i utičući, na naredne korake. E sada, šta je iza, šta je ispred nas? Moji gosti večera su politikološkinja Marija Đorić i Vladimir Eisenhamer, on je docent Fakulteta bezbednosti. Dobro veče i hvala mnogo što ste došli među nama. Danas je delovalo da govorimo o situaciji o kojoj bismo možda mogli da pričamo i o nekim razgovorima ili pregovorima. Međutim, danas, već oko 4 popodne, informacije da je izraelski grad Aškelon na udaru raketa, da teroristi granatiraju grad u kome, po pisanju našeg portala Nova, ima i desetine Srba. Mi ćemo sada videti i te najnovije snimke, ali me zanima, gospodin Eisenhamer, kako gledate na ovaj, jel mogu da kažem, razvoj u ovom četvrtom danu? Dakle, nastavljaju se dejstva po Izraelu. To nije sprečeno. Sasvim izvesno, dejstva se nastavljaju i teško da situacija može da se umiri u ovom trenutku, pre svega posle ovakvog terorističkog napada, dakle ovakvog upada Hamasa, ili kako bi on to definisao, vojne operacije. Izrael nema mogućnosti da pristane na bilo kakvo. Evo, čuli smo pre samo nekoliko sati da je Hamas spreman da sada pregovara. Pregovora nema. Posle ovakvog šamara, dakle, bezbednostnim strukturama, takođe nanošenju ovakvog broja žrtava Izraelu, Izrael mora žestoko da odgovori, tako da pregovora sa Hamasom nema. U tom smislu takođe jasno je da još uvek nije povraćen, bez obzira na ove izjave izraelskih zvaničnika, potpuna kontrola nad pojasom, dakle, koji se graniči sa pojasom Gaze, gde se nalaze i napadnuta jevrijska naselja, tako da se ta situacija ne umiri, a potom dok se verovatno i ne napravi neka tampon zona unutar Gaze, nema nikakvog posustajanja. Ja se bojim da neće biti posustajanja ni dalje kako stvari stoje. Dakle, Izrael je krenuo u potpunu demontažu Hamasa i neće stati dok ovu organizaciju ne obezglavi. Se slažete vi sa ovim, gospođo Đorić? Dakle, sve je neverovatno je brutalno, neverovatno je surovo. Od momenta kada smo postali svesni da se ne preza od napada na mlade ljude na muzičkom festivalu, do trenutaka kada vidimo da odvođeni su taoci iz svojih kuća, zaista hiljade i hiljade tela vidimo, ljudi koji su ranjeni, ljudi koji su napadnuti u svojim domovima. Dakle, šta je ono što vi očekujete sada? Ja se slažem sa kolegom da Izrael će dati jedan brutalan odgovor kakav je bio i napad, jer on deluje po principu reciprociteta. I ovo je zaista jedan strašan teroristički napad koji je nesvakidašnji kada govorimo o tim stalnim incidentnim odnosima, znate, između Palestinaca i Izraelaca na koje smo navikli, ovdje je nešto drugačije. Šta je drugačije? Prvo, drugačiji je intenzitet napada. Drugo, drugačije je to što je na neki način država Izrael i pre svega njen bezbednostno-obavešteni sektor napravio veliki kiks. Vidjet ćemo zašto. Ja kažem da nisu bezbednostne službe mađioničari, da nisu sve moguće, da i oni imaju pravo na grešku, ali očigledno je da je ovaj napad, vidite, kad pogledate taktiku i organizaciju, on nije običan napad nekih terorista. On zapravo je dosta podsjeća na napad specijalnih jedinica, dakle, ljudi koji su obučavani za takvu vrstu napada i ko može samo da pripremi neko ko je duboko u tim strukturama. Dakle, to mogu da budu vrlo ozbiljne obaveštene službe koje su poduprte delovanjem nekih ozbiljnih sila. A koje su ozbiljne? Mi kada pričamo o Izraelu, zar nismo navikli da pričamo o tome, izraelska služba je najozbiljnija? Jeste, Mosad i druge službe koje se nalaze. Mi obično pričamo o Mosadu, ali ima i druge službe unutar države Izraela koje su u tom sektoru bezbednostno obaveštenom. Moram da vam kažem da
da jeste Izrael jedna od najbolje obezbeđenih zemalja, da ima jednu od najboljih, ako i ne najbolju službu bezbednosti na svetu, ali ne postoji apsolutna bezbednost. I neko je dobro procenio slabosti tog sistema Izraela. Moram da kažem da u tehničkom smislu reči je bio sistem paralizan, što znači da sve je to u redu kada govorimo o bezbednosti. I tehnika, i tehnologija, i kupola koja je odličana, da kažemo, PVO štit. Međutim, postoji nešto što se zove ljudski faktor. A u ovom slučaju imate jedan brutalan napad. Mnogi ga upoređuju sa napadom 11. septembar. On je možda bolan kao 11. septembar, ali, znate, ovaj teroristički napad će imati, po meni, u ovom trenutku dve velike posledice. Prva jeste da se pokreće palestinsko pitanje ponovo, a drugo jeste da će se relaksirati ratište Ukrajine, bar na trenutak. Kome je to odgovaralo i zašto? Mislim da ovo deo mnogo veće priče. Ovo nije samo obračun između Palestinaca i Izraelaca na koji smo mi navikli i gdje imate tu spiralu nasilja, gdje, kažem, nema nevinih u poslednjih nekoliko decenija, ali ovaj brutalni teroristički čin pokazuje ne samo jednu mržnju, već i pokazuje jednu želju za nekim velikim promenama koje u regionu Bliskog istoka bi trebalo da se dese ili u svetu, vidjet ćemo. I ono što će delovanje Izraela učiniti ako krene kopneno, a verujem da hoće, kao što je Vladimir rekao, dakle, Izrael zapravo neće pregovarati sa teroristima, ja verujem da će to možda ujediniti arapski svet, jer imali smo Saudijsku Arabiju koja je bila na korak do stabilizacije odnosa sa Izraelom, što bi bila velika stvar za mir na Bliskom istoku, ali vidite, i baš nekako do toga nije došlo. Da, jer i mnoge druge zemlje kao što su Bahrein, Maroko, Ujedinjeni Arapski Emirati su relaksirali odnose sa Izraelom, tako da će se tu svašta dešavati i najviše mi žao civila i na jednu i na drugu stranu. Hajde da popričamo o tome koje su opcije sada pred Palestinom, ako Hamas kao teroristička organizacija kaže idemo u napad i ne zanima na šta se dešava sa našim narodom. Dakle, nisu baš razmišljali o posledicama za svoj narod. Gde je tu Palestina, gde je tu palestinski narod i šta oni mogu da očekuju? Zavisi o kojoj Palestini pričamo. Dakle, Palestina već dugo vremena funkcioniše kao dve Palestine. Dakle, imamo Gazu i od 2006. godine, dakle, Hamas kao vladajuću strukturu na ovom prostoru. Imamo zapadnu obalu gde je relativno umereni Fatah, dakle, kao administrativna uprava ili takozvana palestinska samouprava, koji ipak posmatra budućnost izraelsko-palestinskih odnosa kao nešto što može podrazumevati određeni suživot ukoliko se prihvati ona formula povratka na granice pre rata od 67. godine. Za sam Hamas to nije opcija. Hamas, pored toga što je palestinski oslobodilački pokret, on je ideološki, versko, inspirisana organizacija. Dakle, govorimo o jednoj filijali muslimanske braće, dakle, zadojenom poprilično islamističkim ideologijama, koje podrazumevaju, dakle, pročišćenje čitave Palestine, one granice pre 48. godine, od jevrijskog stanovništva. Dakle, to su prvo dva nepomirljiva koncepta i dve nepomirljive platforme. Vi kada pogledate i danas... Unutar jednog naroda. Mi danas kada pogledate izjave, recimo ovde palestinskog ambasadora koji je zaista zatečen i zabrinut za sopstveni narod, on na pitanja gde treba da odbrani zapravo samo ponašanje Hamasa i nema pravi odgovor. On onda okreće priču na stradanje naroda u Gazi, ali činjenica je prava apsolutno što će se i desiti, jer nije čitav narod Gaze, dakle Hamas, niti su svi oni teroristi. Međutim, s druge strane, Hamas zaista ima drugačiju platformu i ono što će biti opcija, dakle, Palestine i Palestinaca, jeste samo pitanje toga da li će zapadna obala ostati mirna i izdržati taj izazov kada krene ovaj udar na njihovu braću Palestince, da se sami ne umešaju u ovaj konflikt. A kako to vama deluje? Hoće li moći da to urade? Pa, i postoji li želja da se tako nastavi? Već smo imali nekoliko incidenata, već je dolazilo do određenih hoškanja, ali manjeg intenziteta, i hajde da se nadamo da će tu pamet preovladati kako je to bilo i 21. godine, dakle, u prethodnim slučajevima. Dakle, ovo nije intifada. Intifada ni prva ni druga, kada je ustanak zaista imao taj moment borbe između ostalog i PLO-a i onda se tada rodio Hamas za, dakle, poboljšanje prava Palestinaca i borbu za tu Palestinu iz granice 67. godine. Ovo je radikalizam.
Ovo što je Hamas sada učinio je nešto što užasno podsjeća zapravo na modus operandi terorističkih napada ISIL-a po Evropi. Setite se upada na koncert u Parizu 2015-16. Godine kada je bilo lova na ljude u evropskim prestonicama. Ovo je taj model, ovo više nema veze sa ponašanjem nekada PLO-a kada vi otmete Lufthansin Boeing. Pa tako skrećite pažnju na sebe i zahtevate da se neki palestinci puste iz zatvoreništva. Ovo nije borba kakvi su bili izraelsko-palestinski ratovi gde se zaista ratovalo u onom etičkom smislu, dakle, oružanog sukoba dve vojske. Ovo je terorizam u svom najbrutalnijem obliku i ovo je nešto što bi mogli zapravo, s obzirom na one snimke upada na rave žurku, nazvati jednom krvavom kupkom zapravo. I u tom smislu ovo zaista i za same Palestince, pogotovo umerene Palestince koji se na umeren način bore za svoju državnost, jeste nešto što je neprihvatljivo. Imaće ozbiljan problem da se ograde od toga, a ako Izrael udari po pojasu Gaze na način na koji će udariti, izazov će biti izuzetno veliki, pogotovo za mlade ljude koji će naravno gledati svoje sunarodnike kako ginu, a to nije prilično. I nova generacija zadojena mržnjom. Evo, sada ste pomenuli taj Pariz. Ja se jako dobro sećam da smo nas dve razgovarale kada se Pariz dešavao. Jutros u našem jutarnjem programu imali smo uključenja dopisnica iz Pariza i iz Bona i one su izvestile o pojačanim merama bezbednosti ispred svih jevrejskih, izraelskih institucija, dakle u Francuskoj i u Nemačkoj, ispred sinagoga, ispred ambasade, ispred bilo čega što se vezuje za državu Izrael. I onda nas to dovodi do logičnog pitanja, je li postoji opasnost da se ova kriza, ova mržnja, sam terorizam prelije i van granica Izraela? I konkretno da vas pitam za Evropu. Znate kako, mi kad kažemo Bliski istok i Palestinci i Izraelci, mi mislimo da to je nešto daleko i da to neće do nas, međutim, uopšte ništa više nije daleko. Ta mržnja i upravo taj sukob, on će se preneti van granica Bliskog istoka i s pravom postoji obezbeđenje ispred ambasada i palestinskih i izraelskih, zato što smo imali incidente i sukobe između, dakle, bilo Palestinaca i Izraelaca ili oni koji njih podržavaju širom sveta. Dakle, vidimo da dolazi... U Njujorku je to bilo najvidljivije. Tako je, vidimo da dolaze do jedne velike polarizacije, što je vrlo pogrešno. Ko je za Palestince, ko je za Izraelce. U stvari, svi treba da budemo za mir. I ja zaista strepim pre svega od širenja tog konflikta ne samo u regionu koji je region Bliskog istoka, već se plašim da će se tu uključiti mnoge velike sile. Mi vidimo i reakcije kakve su, vidimo sastanke recimo Arapske lige i Rusije. S druge strane, Amerika je poznata kao najveći prijatelj Izraela koja je poslala nosač aviona. Što to znači? Pa daje odrešene ruke i podršku Izraelu, a s druge strane, setimo se da je gospodin Netanjahu rekao da jedan od ciljeva ove akcije Izraela će biti da odvrati sve neprijatelje, dakle, koji bi mogli da se priključe eventualno Palestincima. E sada, ono što je kolega rekao, taj odgovor Izraela koji će biti onaka kakav očekujemo u pojasu Gaze, ja verujem da će tu biti verovatno i upad trupa, što odavno nije bilo, će stvoriti i potencijal za humanitarnu katastrofu. Kažem, Palestinci koji tamo žive nisu svi teroristi. Zapravo, tu su mlade generacije, znate, koje godinama žive u tom vakumiranom prostoru. Pogotovo od 2007. godine, jako je teško živeti u Gazi i tu imate puno prostora za razvoj raznih radikalnih i ekstremnih ideja, što nikako ne opravdava, da kažem, terorizam. Ali već sad imamo i koškanja na granici sa Egiptom i već možemo očekivati izbeglice. Palestina je takođe jedan veliki izbeglički narod koji živi predominantno u Jordanu, u Egiptu, u Siriji. I ono što možemo očekivati jeste da li će možda i zapadna obala početi da ključa. Iako je tamo dominantan Fatah, ali ono što svakako možemo očekivati kao još jednu, da kažem, problematičnu, neuralgičnu tačku, to je delovanje Hezbolaha sa severa, gde je Hezbolah mnogo dominantniji, rekli bih, i opasniji od
Hamasa i videli smo da je upravo on imao koordiniranu akciju sa dakle, teroristima Hamasa, ali to je bilo više, ja mislim, simbolički da pokaže neku vrstu podrške. Jer, pazite, sada kad je stani pani, vidimo da Iran govori da nema nikakve veze sa ovim napadom, ali ja kažem, podrška velikih sila i velikih službi je svakako postojala i, nažalost, nastavio se sukob, ali, znate, ovaj sukob između Palestinaca i Izraelaca neće se rešiti dok se ne reši ni status palestinske države. I mislim da će to biti jedno od ključnih pitanja koja će se pokrenuti. Nisam sigurna da se pokreće ovo pitanje na neki adekvatan način, ali... Ili pa pokreće se, ali svakako bez adekvatnog odgovora. Ali ovo je veliki, izvinite, tektonski pokret i očekivat ćemo velike promjene u svetu nakon ovog. Da, govorimo sve vreme o odgovoru Izraela, o adekvatnom odgovoru Izraela. Gledamo ta zverstva, pa onda razmišljamo šta je adekvatan odgovor. I da li taj adekvatan odgovor onda može lako da sklizne u nešto što je preoštro, predramatično? Zavisi iz koje perspektive gledate. Ako gledamo iz perspektive odnosa Izraela i Palestine, da, taj odgovor će biti preoštar. Sam čin napada je bio zverski. Ne očekujte ništa manje u odgovoru. Netanjahu je danas rekao da će generacije pamtiti način na koji će se Izrael obračunati sa Hamasom. Dakle, oni sada idu da zmiji odseku glavu. Tako posmatraju situaciju. U aršinima odnosa Izraela-Palestine i dakle na ovom prostoru to može biti nešto što se posmatra kao zaista evo, gruba igra. S druge strane, ako posmatramo širi kontekst, ja bih ga sagledao nešto malo drugačije. Dakle, ja nisam preterano siguran da Palestinci mogu, pogotovo Hamas, više računati na bilo kakvu združenu podršku kao nekada tokom izraelsko-arapskih ratova arapskog sveta. Abramovski, zašto to kažete? Abramovski, je li ova akcija bila loše izvedena ili nešto drugo? Ne, mislim, ova akcija je očajnički pokušaj skretanja pažnje, na, kako je Marija rekla, na palestinsko pitanje. Već dugo vremena Palestina postaje balast i arapskog sveta. Nekada ste imali, pa sve do početka 2000-ih godina, veoma velike simpatije i na zapadu za palestinsko pitanje. Pre svega imali ste u akademskoj zajednici imena kakvi su bili Edward Said, Tariq Ramadan do skoro, isto tako Esposito, čuveni, koji su pisali veoma afirmativno o palestincima. Desio se 11. septembar nakon toga. Taj entuzijazam je ipak malo splasnuo. Zatim, šta se dalje dogodilo? Arapi su jednostavno shvatili da ih palestinsko pitanje iznova i iznova iscrpljuje. Trump je to vrlo lepo osetio zajedno sa Kušnerom, Jaredom Kušnerom, pokrenuo nečuvene Avramovske akorde. Ti Avramovski akordi su inicirali zbližavanje Bahreina, Emirata sa Izraelom. Međutim, iza toga je zapravo glavni cilj bila Saudijska Arabija, koja je vrlo vešto pustila ove dve države da idu prve. Od takve saradnje čitav Bliski istok ima benefiti. Također, postoji zajednički imenitelj između Rijada i Tel Aviva zašto treba sarađivati, a to je Teheran. I dakle, u tom smislu, jedan Bliski istok je počeo da se rađa. Ja ne bih preterano tražio u svemu ovome prste nekih spoljnih faktora. Ja mislim da je ovo zapravo jedan pokušaj Hamasa da ovaj proces osujeti, da po svaku cenu, pa i cenu sopstvenih žrtava, skrene pažnju još jednom na palestinsko pitanje i da pokuša da zaustavi ovo što se trenutno čini neminovnim, a to je potpuno novi ekvilibrium na Bliskom istoku, gde će Izrael i bogati arapski petroklub biti saveznici. Dobro, ali mi danas govorimo o ekstremno krvavom ratu koji je počeo pre 4 dana i po svemu sudeći danas se nastavlja. Govorimo o najavljenom, opet ekstremno krvavom i odlučnom izraelskom odgovoru. Nemamo predstavu koliko bi ovo sve moglo da traje. Postoje tumačenja da bi ovo moglo da bude izuzetno dugi i iscrpljujući sukob. Kako danas ga staviti u okvire, a da razumemo koji bi tu rezultat mogao da bude. I da li će ovakav sukob, ovakav kakav jeste, moći da bude, kako vi kažete, prevaziđen u nekom trenutku kako bi došlo do ovog ekvilibrijuma. Jel možemo uopšte da govorimo o tako nečemu danas? Vrlo je teško govoriti o palestinsko-izraelskim odnosima.
zato što dugo traju, zato što postoji spirala nasilja. Mi praktično ne pamtimo kada nisu postojali. Jeste, i zato što u tim odnosima nema nevinih. Ja znam da nije to popularno reći, ali ako ćemo objektivno da pričamo, dakle, to je jedan lavirint nasilja iz kojeg više ni jedan ni drugi ne znaju da izađu. Ono što im je zajednički imenitelj, to je ta iskonska mržnja. A gde imate pojačene emocije i mržnju, pogotovo u tim kolektivitetima, to je jako teško. Moje neke predikcije su da će ovo trajati i da će imati zaista velike posledice, kažem, ne samo po Bliski istok, već i po širu međunarodnu zajednicu i bezbednost, uopšte na globalnom nivou. Jako je teško naći rešenje. Da bi se našlo rešenje, moraju da se usaglase dva naroda koja imaju slične pretenzije na sličnu teritoriju, gde imate nekoliko kamena spoticanja. To je pitanje Istočnog Jerusalima. To je pitanje, znate, tih ilegalnih naselja izraelskih na teritoriju koju Palestina percipira svojom. To je pitanje izbeglica koji žive u Gazi, jer od 47. godine... Što je danas rešilo pitanje? Pošto moramo lagano i da zaključujemo. Vi pominjete Al-Aksu, pominjete deo Jerusalima, pominjete izbjeglice. Jesu li to, mislim, pošto su ovo termini sa kojima smo odrasli, jesu li to danas rešivo pitanje? Je li danas rešivo i moguće uopšte vratiti stvari na pre 68. kako ste vi na početku rekli? Stvari ne mogu da se vrate pre 67. godine zato što to opet pa nije prihvatljivo za Izrael. Što se tiče pitanja Al-Aksa, što se tiče pitanja Kotela zida plača, dakle, to su takođe nepomenljive stvari. To su oni momenti gde se sada i religija, koja jeste jako bitan faktor, meša u čitavu ovu priču. Evo, ja mogu za kraj samo kratko ispričati jednu situaciju koja daje potpuno paradoksalno, oslikava paradoks. Jednom prilikom, tome sam lično prisustvovao baš u blizini Kotela, kod Zida plača, video sam dva momka koje se mimo ilaze, oba su bili vodiči. Jedan je bio Palestinac, dečkić, 14 godina, koji je vodio jednu grupu turista, možda Nemce recimo. Drugi, suprotnog smera, je bio Jevrejin, Izraelac, koji je vodio svoju grupu. Obojci su pričali na tečnom engleskom. Sad, kako sam stajao, gde sam stajao, mogu sam da čujem šta pričaju i jedni i drugi. Palestinac je pričao upravo o tome kako su mu Jevreji uzeli kuću, kako su raseljeni, kako ne može da se vrati. S druge strane, Izraelac je pričao o tome kako su Palestinci teroristi, kako oni pribegavaju nasilju i sl. Do momenta dok jedan ne prolaze pored drugog. Prva impresija, gotovo ih ne možete razlikovati. Dva identična dečkića. A onda, u momentu dok prolaze jedan pored drugog, jedan kaže, e, ćao, Haim, ovaj drugi kaže, e, ćao, Fejs. Nastavljaju dalje, ja ih slušam šta govore svojim grupama. E, ovo je Haim, on je Izraelac, a nije kao drugi. E, ovo je Fejsal, on je Arapin, a nije kao drugi. Vi vidite na tom prostoru, takvom kako jeste toliko zadojenom, ljude koji dele iste sudbine, koji pokušavaju da zarade iste šekele. I u tome je glavna tragedija čitavog tog istorijskog jednog, kako da kažem, konglomerata mržnje koji se tu skupio, a gde opet ima, gde zapravo ima mnogo suživota i mnogo razumevanja. I, nažalost, ovi radikalizmi i sve ove podele nisu prava slika. Tamo postoji potencijal za prevazilaženje ovakvih, dakle, eksplozivnih situacija ili njihovo potpuno otklanjanje. Samo je pitanje zašto te političke opcije od Jitzaka Rabina, kada je ubijen, Jasena Arafata, ne mogu da isplivaju na površinu. Ali to je neka druga tema. Da, mnogo vam hvala što ste bili naši gosti večeras, što ste nam pomogli da bolje shvatimo sve ovo što se dešava. Hvala. Hvala najviše. Među nama smo i dalje, do kraja slede ove priče. Jesmo li saznali ko je Banksy, jedan od najpoznatijih umetnika današnjice? A za koji minut ćemo od glumica Antonele Vasić i Anje Ćurčić saznati kako izgleda pozorišna verzija čuvenog dela Elene Ferrante Lažljivi život odraslih. Ali najpre priča o Kragujevčanki, Slavici Bošković. Ona je profesorka u penziji i pesnikinja i napravila je utočište za sve ljubitelje prirode i druženje, jednu blatnjaru koja je stara više od jednog veka i veliko imanje u Aranđelovačkom selu Banja. Vidjet ćete, sama je sredila.
Ja moram da podijelim ljudima radost da bih ja bila srećna. Inspirisana prirodom, Kragujevčanka Slavica Bošković je od očevine napravila mesto iz snova. Uz ćerkinu pomoć, Slavica je načisto oronulu blatnjeru pretvorila u etnomuzej. U svakom trenutku ja imam neku viziju kako nešto treba da uradim. Možda ne istog trenutka, ali ako mislim o tome, ja ću naći rešenje. I uvek naći rešenje. Uvek naći za bilo šta. Da li je to bina, da li je to fontana, da li je to da popraviti zid ili da bilo šta, mislim, popraviti krov. Sve mi je to lako nekako. Ja krećim sama, da, mislim, sve to meni to lako. Ovo je nevjerovatno sad kad pogledate šta ste sve uradili. Divno mi je, divan mi je osjećaj. Meni često kažu, znaš, mislim, kao pa ti nemaš nikakve koristi od toga. Ja kažem, kako nemam koristi? Svaki moj pogled mi daje. Ja kad bi naplatila tu lepotu koju mogu da vidim, pa to je nevjerovatno, pa to je bogatstvo, znaš. Planinareći po Srbiji i Sloveniji, dobila je ideju da od 64 ara u aranđelovačkom selu Banja napravi svoju bajku. Profesorka biologije u penziji, ali i specijalistkinja fiziologije, Slavica je oduvek vezana za čovekovo zdravlje. Ideja joj je da okuplja ljude željne znanja, umetnosti i druženja. Želim da ovde bude neki kulturni centar. Zato postoji ta učionica gde deca mogu nešto da nauči. Još uvek i ja mogu da ih naučim. Mogu da dođu drugi ljudi koji mogu nečemu da ih nauče. Ovde mogu da budu književne večeri. Zna da ja pišem poeziju i da uživam u svemu tome. I drugi koji pišu i koji hoće nešto da kažu mogu da dođu. Mogu da budu izložbe, mogu da budu slikarske kolonije. Može sve ono što čovjek nosi u duši i što želi da podeli sa drugima. Trebalo bi dati sve od sebe da zaživi lepota. Njena je životna parola. Mesto okićeno starim predmetima, nameštajem i detaljima nekadašnjeg vremena, Slavica stalno ulepšava, menja. Ja ništa nisam odstranila i uništila što je već postojalo. Ali drugi ljudi koji su dolazili, koji su videli tu moju strast prema tome, znaš, su mi poklanjali. Ti ljudi su sebe tu ugradili. Za njene prijatelje Slovence ovo mesto je nezaobilazno na planinarskoj mapi. Okružena venčacom, bukuljom, oplencom i lipovačkim vinogradima, zahvalna je na besplatnoj lepoti. Tu je lako biti dobar i verovati drugima, poetično priča Slavica Bošković. Zlatija Labović, Televizija Nova, Aranđelovac. Izgleda da je konačno rešena misterija ko se krije iza imena Banksy, čuvenog pseudonima jednog od najpoznatijih umetnika današnjice. Banksy već decenijama intrigira svet svojim slikama na fasadama, ali uspešno krije svoj identitet. Međutim, sada deluje da je misterija rešena i to zahvaljujući tužbi jedne britanske kompanije za izradu čestitki. Urednik Daily Maila Richard Eden je i ranije tvrdio da je Banksy u stvari pseudonim koji koristi 53-godišnji Robert Gunningham. I upravo je to ime navedeno u pomenutoj tužbi. Inače, Banksy nazivaju britanskim nacionalnim blagom. Njegova dela krase objekte širom sveta, redovno dostižu cenu od nekoliko miliona funti. Jedno od najpoznatijih Banksyjevih dela je Devojka sa balonom, koja je nedavno na aukciji prodata za 1,5 milion evra.